budalo, šta to radiš? Kako kupac da vidiš tako? Tu je kad vidi zadnjicu proizvoda, to se ovako pakuje, ovako se pakuje. Kad će od tebe trgovac biti, ljudi moji? Gledaj mene. Trgovina. To ti je umetnost. Dobro. I psihologija, razumeš? Ja. I ti kad ovako pogledaš mušteri u oči, ti moraš tim pogledom da dopreš do njegove duše. Dobro. Pa samim tim i novčanika. Ja. Razumeš? Razumem. Razumeš ti moj, ali ajde. Sad kad uđe mušterija, gledaj kako se radi. Gledaj i uči od majstora. Jasno? Jasno. Ćuti i poslušaj. Dobro večer. Dobro večer, komšinice, izvolite komšinice. Dajte mi nešto za pranje zavesa. Za pranje zavesa, kao poručeno. Evo, baš je danas stiglo sredstvo za pranje zavesa koje kad pere zavese, one su duplo duže čistije nego obično. Fenomenalno je, cena je više nego razumna. Uzet ću. Komšinice, kad već perete zavese, jeste razmišljali o tome da operete i prozore, nekako ide zajedno. Čiste zavese, čiste prozore, da? Pa ajde. Evo, ovo sredstvo ja preporučujem, od kad sam ga ženi kupio, znači pere prozore svaki dan. Dobro, uzet ću. Evo, sad ćemo da vidimo. Kao što sam rekao, cena je pristojna, evo. 198 dinara, za vas 200. Hvala. U redu, hvala. Doviđenja, prijatno, dođite nam opet. Jesi vidio kako se radi? Jesi vidio? Eto, ona je došla po jednu stvar, otišla za dve stvari. Ja. Ona srećna, mi zadovoljni, pare u kasi. Jasno? Ajde, stani ovde, da vidim kako ćeš ti da probaš nešto. Nemoj da si napravio neki džumus, teško tebi, da se razumije. Ajde. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Daćete mi jedne one ultrauloške. Izvolite. Hvala. Hoćete nešto možda za pranje prozora? Što za pranje prozora? Pa kad već ne može da se karate, vi operete prozore. Budalo!